učinilo? Nije. Ma nemoguće. Nemoguće kad ti kažem. Bože, Bože. Znate da su zabranili slobodnu prodaju sedativa? Šta? Nemoguće. Šalio sam se. Putuje. Došao sam da se pozdravim. Odlučio sam da se selim. Nema ovde više života. Nema para. Nema ljudi. Svi su otišli. Pada mrak. Dobro. Idem ja sad. Ido. Zbogom. Nada.
Mirio. Andrij krompir, Vojno krompir, meni krompir. Andrij šećer, Vojnu šećer, meni šećer. Ja mogu i gorko. A ti si baš rešila da zdaješ, jel? Misliš? Mislim, vidim tu je meso, krompir, celo pile. Pa nisam htjela da rasipamo. Jel? A ovo? Jagnje, prase, kupus, hleb, onda mleko, mast, sol, voda! Izvini, izvini. Jel ovako bolje? Bolje. Slušaj, Milana, nije da mi nemamo para. Pošto ide, ne mogu da se žalim. Tako je vreme. Znam, teško. Vrlo teško, Milana, vrlo teško. Ljudi, jedva sastavljaju kraj s krajem. A znam, jedva. A to ne znači da treba da razbacujemo. I moja vreća ima znak. Imam. Mi na kućnom u drvo živimo odlično. Mnogo bolje nego neki drugi ljudi. A ne ćemo da pobesimo, Milana? I nećemo, i nećemo, Vojno. Ja hvala Bogu imam. I da naklanim, i da odručam, pa djetetu dostavim nešto Milana. Vreme leti. Suda će da pravi svoju porodicu. Treba i to pomoći Milana. Treba na budućnost da mislimo. Pazi, ljudi će da kupuju nova kola. Koliko sutra možemo da izađemo iz krize? Ju, nećemo, valjda. Hoćemo Milana, hoćemo. Ne može ova bijeda do veka da traje. Naći će se neko rešenje. Daleko bilo. Mada, dok je kola, bit će i glava. Sve što se vozi, mora ne trkava. Samo na stranu Milana, dok sam ja živ, snalazit ćemo se nekako. Hoćemo, da ne urekne. Vidi, Đukeva se vratila. Ko je kućetu dao but? Je to bus, Vojne. Vidi da je nekakva šurina. A kakva kulturina? Ima tu 500 onoliko. Daj to! Daj! Daj! Bus je, Vojne. Boga te je to našla. Pa šta ti je našla? Bože, često ti je našla. Daj to sve. Daj, Đukeva but! Nešto, jedno, da ne bi kupio na metu. A šunkom te hrane, jeli? Ja i Boga mi ništa nisam dala. Već nedelju dana. Ma ni komad. Ja ne znam kako nije crkla dosad. Ajde, čuti! Sad mi uzeo pušku i razbio joj glavu. Da mi nije žao metka. Drži gospođa kuće. Hoće da bude fina. A ko to da hrani? Ko da poje? Ja joj dajem samo vodu. Jel? A voda je besplatna. Voda meni, čao